Zvezdani ili asteri su najlepše jesenje trajnice. Tokom proleća i leta veliki broj trajnica otvara svoje cvetove, ali krajem leta biljke postaju umorne od jakog sunca i visokih temperatura i njihovo cvetanje se završava. Upravo iz tog razloga dobro je da u bašti imate i biljke koje će cvetati tokom jeseni, to jest do prvih jakih mrazeva. Postoji izreka, kada zvezdani procvetaju, nagoveštava se kraj vrtlarske godine. To je zaista tako. Cvetovi se počinju otvarati tokom avgusta meseca i traju sve do kasne jeseni. Neke vrste imaju sitnije cvetove, a kod neke vrste su cvetovi prilično veliki. Mogu biti jednostruki, ali i puni. Šire se relativno brzo, pa ukoliko pravite grupe, onda sadnice sadite na rastojanju od 40 cm. To se odnosi na ove niske vrste i prelepo izgledaju kada ih sadite kao nisku cvetnu živicu. Visoki zvezdani mogu dostići visinu i do 120 cm. Zbog snažnog rasta sada se i kao soliteri, ali najčešće ih možemo vidjeti zasađene kao pozadinu nižim trajnicama. U vreme cvetanja zbog svoje težine mogu se poleći, pa im je potrebna potpora. Povežite ih pre samog cvetanja i onda nećete imati ovaj problem. Sade se u sunčanom delu vrta, odgovara im propusno dobro drenirano tlo koje je bogato humusom. Tokom letnjih meseci traže redovno zalivanje, a sve vrste zvezdana su veoma otporne na niske temperature i cvetaće čak i posle prvih mrazeva. Zvezdani se izuzetno brzo šire, pa ih možete razmnožiti deljenjem. Pred kraj godine suši se nadzemni deo biljke i poželjno je da ga orežete. Rano u proleće biljka ponovo kreće, a na jesen očekujte biljku koja će zauzimati duplo više prostora nego ove godine. Samim tim ćete imati i dvostruko više cvetova. Zahvaljujući svojim bojama privlače pčele u vrt. Sve dok je vreme sunčano, pčele će uživati ovim cvetovima. Ako je jesen kišna, nećete čuti zujanje vrednih pčelica. Lep pozdrav iz našeg rasadnika.